Ajde, ti da ti se. Ne gori, ajde, neko beži. Aj, bolje leti ona, i leti, sluši se. Sad je leti. Ovo treba čovjeka da kažem da će zastaviti. Šta treba da bude? Ajde, ajde, ajde. Znaš gde treba se zabeležiš? Ne, znam, upamtio sam stup, ušao u konflikt i da ga nema da igra, sa Sinđelić nije igrao i da nas ga nema. A neće bez pare, kaže, upamtio sam na djeca. Pa, ja mislim da su pare u pitanju tu upravo. Ali tako? Pa ja, koliko znam... Ovo je nema, ovo je nema.